U poslednjoj proveri pred nastavak prvenstva Srpske lige Istok Pirotski radnički dočekuje sutra ekipu Car Konstantin iz Niša. Susret počinje u 13 sati i 30 minuta. Prvenstvo se nastavlja 9. marta. Beli u prvom kolu gostuju u Trsteniku gde se sastaju sa ekipom Trstenik PPT. U 13. kolu Super B lige rukometašice Pirota dočekuju sutra ekipu Slovena iz Rume. Naš tim u ovom susretu bit će kompletan jer se posle izdržane kazne na terem vraća i pivot Miljana Đorđević. Susret u Hali K počinju u 17 sati. Snimak celog toka susreta je na našem programu sutra od 20 sati. U 20. kolu druge lige košarkaši Pirota sutra dočekuju ekipu napredak Bosforus iz Aleksinca. Gosti su u sjajnoj seriji, vezali su 13 uzastopnih pobjeda, ali trener košarkaškog kluba Pirot Marko Spasić veruje da njegov tim može do pobjede. Optimista je i zameni kapitena Martin Matović koji ističe da će imati dodatni motiv u ovom susretu jer su jesena su Aleksincu izgubili posle dva produžetka. Susret u Halikej počinje u 19 sati i 30 minuta. Košarkašice gimnazijalca u 13. kolu Prve lige Jug Grupa B gostuju sutra u Smederevskoj palanci gde se sastaju sa ekipom Sistem 2000. Utakmica počinju u 14.30 ovog vikenda počinje mini liga za plasman od petog do osmog mesta u drugoj ligi Istok. U prvom kolu odbojkaški klub Pirot dočekuje ekipu Niš 2. Susret se igra u hali Kej sutra od 12 sati. U 17. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje u nedelju ekipu Stampedo iz Niša. Utakmica se igra u hali Kej počinje u 15 sati. U 14. kolu druge futsa Lige Srbije klub malog futbala Pirot dočekuju u nedelju ekipu SAS iz Zrenjanina. Susret u Hali Kej u 20 sati. U derbiju 12. kola regionalne Lige Sever u futsalu futsal klub Pirgos gostuju u nedelju u Nišu gde se sastaje sa ekipom Niš 92. Biće to duel drugoplasirane i trećeplasirane ekipe u Ligi. Utakmica se igra od 17 sati i 30 minuta.